ekipato su skupi. U karantinu. Ja se toliko bojim, ja se jako nervozna. Zašto si ti velik pevač? Dobar dan ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas, pošto nam je svima muka više od ove izolacije... Odlučili smo da pevamo. Odlučili smo od muke da pevamo. Tako je. Ovo će biti cringe unapred. Disclaimer. Disclaimer. Ono što želim da kažem, znači kad smo počinjali ovo, to je ovo bila jecina ideja, i jecina nacu, što ja ovo pobeđujem? A ja uzam i slušam pesme i napisao reči. Rekao, ajde da probam ja sam. Ja tražim da se nijedu nemoj mi se. Aj, ja si jako bojim sada. Tako da ja, i da sam učestvo u ovome, ja bi izgubio, tako da bolje što nisam. Nema potrebe da objašnjavamo, svi znate o čemu se radi. Saki zada reč, mi moramo instant, neko ko se prvi javi, da počne pesmu s tom reči. Ko lupi, on kaže, ako ne kreze za 3 sekunde, onda ko sledeći lupi? 5 sekundi, ajde. Je samo naša pesma? 5 jako puno. Samo naša. Da li ste spremni? Ja se jako bojim. Krećemo sa prvom rečju. Ruku sa stola. Dalje. Ajde, čekaj. Krv. Dačo. Ne. Ajde, prvo pomiško. Nema, gotovo je. A ona nije lupila. Ko, Naca? Nije lupila. Ima nešto krv crveno. Sve ne mogu se sjetim ništa. Ne mogu odustati. Ja znam. Znači, odustaši ti? Da. Sad ovi mogu da peve što znaju, ali ne znaju koje. Ja znam ono. Kao krv crvena, ruža u rukama. Možete vidi nogu. Kao haljina njena. Dobro, ja nisam znao. Spremni. Oj, aj, ovo loše bilo. Sljedeća reč. Ajde. Cigari. Uuu, jeca. Cigari, dajte, tiho svi, nije to tako ne pošli. Ajde, Naci. Cigani, udrite se, pala noća, suzmite, neka se paruži. Ne, ja sam pokušao pesmu, kada da pevam. Dobra si, ima ih ta pesma. Naca, jedna pojma. Cigani, tiho, tiho svirajte. Ne, ja sam mislao sam da neka će se cigani. Ne. Može dalje. Ajde, ovo je za Nacu. Da, će jako neprijatno. Bez tebe. Ajde, 1, 2, 3, 6. Ona s kojom živi. Ja bez tebe ne... Tako ide. Ne mogu da... Živi. Nemaj, Nač, možda. Ajde. Ajde, ja bez tebe ne mogu. Milo moje, nije nam se dao. Ne, Milo moje. Pogodio sam pesmu. Ajde, bože. Nač, pola bloda zbog bajka. Hvala jedan. Ja sam dao drago. Hvala jedan čeljicu, Nač, bože. Probio je led, pola boda. Znači, 2 boda, čuo si. Ajoj, šakaj. Ja sam super vizor, znači moraš jednu rečenicu. Ajde, pa nemoj rečenicu. Ja bez tebe ne mogu da živim, milo moje. Nije nam se dalo. Dobre, ajde. Spremi za sledeću. Ja sam. Nismo, ja reći ti jednu lupu. Ja reći ti jednu pogledicu. Srce. Srce nije kamen. Uopšte svaku propolo pokljenam. Da ga samo baciš iz kaputa. Neko došao, kako je došao? Kako je došao, pobeglo je. Jedna pravi boda, znači nema 2 pista pesma. Dobro, Naci ima 2 boda. Aj, oj, bah, najma. Za prvu reč meni je šla ova pesma. Može. 3, 4, sad. Traži. Traži, traži sve što želiš, prstom mi pokaži. Aj, ja, bože, šta je ovo? Rastura. Da suza bi se reti pravi. Dobro, brate, nije fel, ona peva pesmu na makedonskom laku. Pa, pa, brate. Nema, ni Nacu 3 boda. Moja duga karijera izlaganja se konačno isplatila. Nije fel, ja još uvijek izlazim toliko pola. 3, 4, ona! Molim da daje bodove, molim! Daj, samo da ne peva, daj 2 boda, samo da više ne peva, molim! Šok sam se uspaličila, sigurno! Dobro, ajde. Sasvim dosta. Oj, previše. Aj, lepo to, nemojim to budi, idete lepo, tako nešto da nese. Oh my god! Imam puno lisu, tako da... Oh my god. Može. 3, 4, grad. Ovaj grad je noćas probuđen za nas. Ovo nas se skida kako dobro peva. Ajde dalje. S tobom stojim na... Ne, ja zaboravljam na druge. Aj je, mislio sam da ne znam dalje. S tobom stojim u... Dosta. Ajde, sljedeći. 3,
4, vatra. Vatra, vikaću vatra, vatra, ako ga vidim u tom slučaju, znajte odmah mi vino dajte. Odacimo! Ovo ide izgleda. Meni nije ni pesma pala na pamet, ni jedna vlata, i ubiću se. Meni su dvije, ali druga je bila kao... Dve! Koji djavo vlata? Druga je bila kao crna vatrena, ali tako je bila vatrena, pa nisam da ću se priznati. Aha, još je odlučila u momentu, vrati, jaj! Ja sebi vrtim vatra, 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 ona tri pelaje pesme i jednu kao, ova neće valjati, ajmo novu, vrat. Jo, bože, brate. Ja plaćam već gotovo. Ona drži šazam u glavi. Što je s ovom nacom, brate? Ja kad sam napisao reč na papiriku, daj da provjerim da li može nešto se kažu. Ne znam ništa. Je. Može. To je presmešno. Ne može. 3, 4, htela. Ja molim te. Ajde, ja sam boravila. Hteo to ne hteo, ja sam je prvi video. A, bravo! Ja! Ne ide tako pesma inače. Ne, hteo to ne hteo, zvaćeš je mojim imenom. Ah, fuck! Ti blizu, brate! Skonto se, to je ta pesma. To je ta pesma! Ima je u glavi, samo je tekst promaši, tako da moram da li pojeli. Ajde, ne, prepuštam pojeli. Ajmo. Preti, taj nivo koncentracije, obrati pažnju, molim te. Znači, stoji kao... Ne, umete mi stvarati pritisak. 3, 4, varalim. Varali me svi, pa možeš i ti, varali me moja ljubavi, varali me svi, pa možeš i ti. Moj za nas. 4, ljubav. Oh my god! Ajde! Stani! Fuck, čekaj da radim! Sljedeći! Ne! Šta? Ljubav, brate, bila! Ne mogu... U svakoj drugoj pesmi ljubav, nemojte me. Ljubav! Ljubav je ti tako stalo! Znaš to iz Vikine dinastije? Znači, ljubav! Ljubav! Ima je baš reč! Pustit ću mim! Ima pesma, ja ću pustit mim. Ima iz filma. Kreštava. Ljubav! Aj, suviše! Ljubav! Priznajem ovo bokanu, tačno reč. Ovo ima tačno reč, dobio poje. 4, mafija. Ko da je mafija čuva, urala, urala, e, a, zabazvacijski... Što najgore, takve pesme u originalu, garantujem. Pa jes. Ne znam, ali što postoje tako? Pa nije, no stop, zvoni, no stop, zvoni, no stop, uvek je da zove. Pa! Kako ti ovo nisam? Pa neću da budem član mafije, ne mogu, preseče me, brate. 4, Kinezi. Došao je da, došli Kinezi u Japan! A ne, ide tako je. Ja ne znam, tu pesmu. Došao je i taj dan. Doći će Kinezi u Japan! Došli su Kinezi u Japan! Doći će i taj dan, vrati se u Japan! Al to, daj pola boda, ajde pola boda. Daj ceo bod, ajde. Meni dao na onu moju glupost, ja sam celu pesmu promašio. Sljedeća reč, ptičice. Mala kuća na kući ptičica, kaže da si neverna devojčica, to je mila kipica. Ladno, brate! Me da oveć plaši, majke moje! Ovo je za nacu. 3, 4, duša. Duša nije na prodaju. Kako ide dalje, brate? Nema! Ajmo, kada još malo! Još malo, još malo! Učakaja! Ajmo, Bokan, još malo! Ne znam, ne ovo se! Ide mi sve u glavi. Ja znam jednu. Ne, mogu, to je s novog albuma Bora Đorđevića, ne znam, novi album je. Zašto, dušo, ne dođeš? Ubiću se, kako to nije pa... Ukom trate me. 4 dinara. 2 dinara, druže. Vala nužda jedana, velika dva, pogledam ga sa se koliko mačem, izvinite molim, upitao sam ja, koliko košta kad unutra plačem, kad unutra plačem. Pa ovo si samo zbog mene stavio, znači čorbe, bile su dve već reference na čorbu, to je samo fajno. Ovaj ceo red je bio čorbu. Sad sljedeća reč, sad pazite ovo. 3, 4, karantin. A ima snima ova glava. A ja bi samo da te oči pamtim i usne pamtim, makar s njima morao u karantin. Uj, idemo, bre! Samo, a si prenaučila, brate!
ti ja ne znam da ima pesma s karantinom, brate. 4 adresa. Ajoj. Ja ako sam krenut, zapišite mi i broj. Tebe su. Negdje u tvome adresaru pod slovom žilje moje ide. Žilje moje ide. Žilje moje ti kao ovo je moja kuća, ali to ne može da prođe pa da je i živeo sam. Oh fuck, pokinu sam. Može, krasno. 3, 4 knjiga. Knjiga. U knjizi. Na mog života. Nisi nekad bila. Jeste tako nešto, brate? Tako je! Čujem, u knjizi mog života. Ti si nekad bila. Jer nisam ja sigurno, ovo se ne priznaje. Aj reci koja je pesma, brate. A otko znam? Kako ne znaš, Bog te ubio, ti daš random reči! Nije, izlužio sam pesme, znači ovo je trending kolona. Ajoj! Onda ništa, brate. Znači onda ništa, brate. 4, kasno. A ne znam. Ajde dalje. Kasno. Sa sreću kasno je ti, što sad drugog ljubiš, samo ti. Kriva si za sve! Ima i kad nije u trendingu kasno. Dobro je. Je li dono? Rano! Je tako ide pesme, jesu ja pogrešio reći. Šta? Može. 3, 4, dizel. Ajde! Dizel power. Dizel power! Ja sam dizel, moj drug mi je plat. Svaka! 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 To nije pesma, šta? To će znaki cijeli grad, gledaj kako rolam sad. To je ta pesma. Diesel Power. Ne može, ja imam pesmu bolju. Ajde, sve obokno pesmu. Ja sam Diesel, moj drug mi je brat. Zlatne kajle, kačimo vrat. Ja daću dajem pesmu. Šetam svoga pitbulkera. I ja isto, 3-1. Ja daću to dizel. Isti pogled imamo na svet. Dizel, ovaj daću im one sound effect. Pola metra. Ajmo sljedeći. 3, 4, vreme. Bože! Je, ako došlo. Vreme. Nema više vremena da ti bude voljena. Tako ide. Mislim da ide. Ide. Jo, brate. 3, 4, zlato. Srebro, zlato, dukati, zbog njih ćeš se prodati. Ja sam bila, tako i ti će voliti. Ajmo smeći. Aj, prati ga na YouTube. 4, dijamanti. Kako? Šta? Devojke vole dijamante, samo su oni već ti. Nije da nisi lep, nije da nisi ja. Svako ima svog. To svaki! 3, 4, zvezda. Zvezda je ime šampiona, ima nas. Puna večera. 200 miliona. Šija je ona. Da, naca je malo. Zabi, ja sam prvi. 3, 4, lice. Kao iznad moga pravca, nebo pokriveno na daljinama, kao lice stranca. Kako si počela ono, lice nigde. Cijel da čujemo. Sakrilo se more u daljinama. Bravo, nastavlja. Bravo, nastavlja. Ali što ona seče sa Mileta Kitića na temperu od ovog? Ovo je džibonija. Džibonija, brate, ubit ću se, brate. 3, 4, sretna. Da li si sretnija? Negdje daleko od meni ili nesretnija? 4, traga. Al ti traga ne biješe u snegu. Ne znam, osta. Kako ne znaš tu? Često sam gledao ka tvojoj kući, al ti traga ne biješe u snegu. Dekio poezmo. Poen. Ajmo, 3, 4, kralje. Oh. Ima pesma, brate. Kralju mene. Nije to, to je kada gospodar postane car.
Ništa, Bog ne iznosi žansu, ni gospodina, ni cara, samo kralja se interesuje. Aj, to nije family friendly. Evo, čak i ja znam. A ja znam ja, mogu ja. A ne, to je kraljica. Da, ti kraljica budi, da. Znam ja. A ne, znam ja. Ajde da prvo potroši svoje. A ja znam. Šta je potrošiti? Ajde potrošiti. Ajde. A ne znam tekst, nemoj potrošiti. Jedino tebe nisam psovao u ovom životu stradanja. Volim te iako si rodila u meni tužnog čoveka, kralja propadanja. Ovo delimo, zašto se nema šapnu, ovo je pola pola. Sina, kralja kokaina. Ne, ovo je pola pola. Dva, tri, četiri, klub. Zatvaraj klub. Ljute oči plave, sad mi fale. Opa, idemo zašto! Evo, ne znam što. Ne znam, a priznat ćemo. Daću je do sada znao pesmu Diesel i Klub. Izlemo Daću, bud! Tri, četiri, štikle. Jer još trava nije nikla, tamo gde je stala moja štikla. Opa! Miriše na noge, noge u kola, ide to laža na leđa gola. Asfalt se miluje sa tvojim štiklama. Za uvek. Za uvek, to smo rekli za uvek. Gledaj u kameru malo, molim. Zar je bila samo slatka laž? Ne znam, pesma, ali verujem ti. Uvodna pesma iz serije Jelena, brate. Okej, okej, verujem ti. Može, tri, četiri, pevac. No se spasa pevca, kada je tvar smeta. Danas su pevci čudni, svaka dlaka smeta. To! Tri, četiri, grudi. Grudi, ne diraj mi grudi. Moje srce pripada drugim momcima. Ja sam htjela bele grudi, da joj sad ona. Aha. Ja sam htjela ona kao, grudi moje Balkan. Može, ali sam ja uz bodž, dao mi šta ste vi pjeli. A sad da čujem, tri, četiri, noć. Mislim da nas prolazi. Noć, u mraku nepoznato telo pored mog. Noć, totalni je mrak. Vi što se više ne vidio da mi on slepo je. Tri, četiri, san. Doći ću ti uz... Tri, četiri, gaće. Pali moj prava naše gaće mače. Tri, četiri, ribe. Kako? Ribe. Ribe. Mo zdravo, riba. Daj ribu, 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 došlo vreme da se rastajemo, uvek ćemo da se poznajemo. Ajmo, ima još malo, pokaj sad idu tvoje. Tri, četiri, nikada. A, brati, viš nikada! Nikada, bez tebe više, nikada! Pa čekaj, pola sada. Nikada se promeniti neću, probao sam da išlo nije. Ajmo. Tri, četiri, istina. Istinu, hoću istinu, ko te to tajno boli. Tri, četiri, dok si. Idi, dok si mlad, dok imaš vremena, za bolj more promjena, za let i za pad. Cjecu, javi se duet da pevamo. Aj, ponovno, znači ne smije da bude ista pesma koju smo već koristili. Tri, četiri, bunda. Ako imaš petlju, ako imaš herca, pokloni mi budu od nerca. Lanace, znači ja ne mogu. Ja ne mogu kao. Tri, četiri, puca. Neka puca, puca, dobre. Puca, nek eksplodira. Dobro, mislio se ćemo zvrši što negujemo. Što? A ona samo puca. Puca rekao ga, samo što smo na negujemo. Tri, četiri, Instagram. Nemojte da se ja setim pre vas, znači, obesit ću se ako se setim pre vas. Ja nemoj brat da postavim. Kako ide tekst?
A ima onaj prst. Znam ja, Pero de Formero. Ajde. U kafiću sediš sam, tvoj je život Instagram. Hipster! To je najče pravo. Pa ja sam bolj. O, Pero legendu! 3, 4, bebo. A može mi baš? Ajde, ne znam tekst. Ajde, ja ti dižem prosek. Bebo, bebo. Od kasla ja sam prosek. Bebo. Novi bebe, dose. Pozdrav za Miljanu. A gde znam iskreno tekst, ono znam. Bebo, bebo. Da, sam tu vredno, ja ću vredat. 3, 4, kuća. Ovo je moja kuća, živeo sam tu. Ovo je moja draga, voleo sam nju. Ovo je čovjek neki što mi uze sve. Skitnice, čekajte me, ja nemam gdje. Ovo je, da li će ovo iko pogledati do kraja, brate? Ljudi, ako ste pogledali do kraja, napišite preživeo sam ovaj cringe. Hashtag preživa sa moje cringe. Da ću najjačiti. I pišite da li da Saki spremi sljedeću turu. Naca. Naca. Pošto Naca je apsolutni pobjednik. Ljudi, malo nam je produkcija zakazala, kamera se ugasila. Uglavnom, šta je Saki rekao? Ako vam se sviđa, pišite, lajkujte. I ako ste pogledali do kraja. Da, ako ste pogledali do kraja. Preživjeli smo ovaj cringe. Preživjeli smo ovaj cringe. Čuli ste verovatno. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao. Ćao. Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubrezač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili jučerašnji video, kliknite ovde. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan.